Reka Ljiga u mesnoj zajednici Latković izlila se iz svoga korita i još uvek se nalazi van korita. A najbolje pokazuje koliko ovde štete ima su hektari i hektari oranica koji su poplavljeni uz duž korita reke Ljiga. Kakva je situacija bila sinoć tokom izlivanja reke Kačar ovde u Ivanovcima? Evo, čućemo od predsednika mesne zajednice Milete Savića. Pa šta da vam kažem, bilo je katastrofalno. Znači, sve je bilo pod vodom što se vidi, cela ravnica, maltene. Pute je rab odnelo, ljudi koji su posejali žito, odnelo žito, znači, šta da kažem, katastrofa. Evo, malo pre ste radili na sanaciji puta ovde jednog i pročišćavate kanale, je li tako, sa mehanizacijom? Pa da, tu smo se skupili mi, malo što kaže, komšije i u zaseoku vamo i sad ćemo, moramo da saniramo put. U toku noći ovaj glavni put koji vodi ka Ljigu je bio neoprohodan. Recite mi, od kada može danas sa njima da se prođe? Pa negde oko 12 sati je pušteno, što kaže, voda je se povukla i može da se prođe. Ali još uvek je ima? Još uvek ima, da. Da li je u mesnoj zajednici Ivanovci bilo nekih, da kažemo, drastičnijih situacija, da je nekome ugrožena kuća, da su domaćinstva poplavljena? Pa nisu. Uglavnom su to oranice i putevi. Da, da, da. Kakva je situacija bila noćas i danas u mesnoj zajednici Kozelj? Čućemo od predsednika mesne zajednice Mišilića. Sad je odlično kako je juče bilo. Ja sam sinoć bio ovde, baš kad je ovo plavilo, sve ovde je išla voda. Gore i po putu, ovo je se put uništio ovde skroz. Ovde je žena ušla u kuću, ovom čoveku ovde. Ovaj deo ovde puta smo mi očistili da možda prođemo, to je bilo haos. I dole je sve ove puteve prema Štavici uništilo, prema Belanovici gore. Ocepilo nam je čak i ovaj glavni put reka, pošto ide blizu puta, je ocepila na par mjesta, ne može da se prođe. Gore je mašina sad to popravlja, sređuje da može da se prođe samo. Inače, katastrofa. Da li je bilo ugroženih domaćinstava, sem ovih ovde koje ste napravili? Nije bilo ugroženih, srećom, samo ove dve kuće ovde, a dole, niže je plavila i reka ovde. Da je reka izlila, onda bi bilo opasno. Ali reka je izlila tek dole niže i onda je ovde prošlo bezopasno, dole je naopako. Meštani danas cijel dan rade na rasklanjanju krša i nanetog mulja iz vode? Da, cijel dan smo u akciji, evo tamo dečaci upravo s traktorom popravljaju put za groblje, takođe uništen. Na mjesto je sada mogu da prođe samo kolima dok mašine neke veće ne dođu da mogu to da naprave kako je bilo.